Evo je sarpjeva piletina sa povrćem u zemljanoj posudi, tagarici. Evo, krompir, paradajz, plavi patlidžan. Fantazija. Pogledajte kako lepo izgleda. Ako vas zanima kako sam ovo napravio, ostanite do kraja ovog videa i uživajte u istom. Evo što nam je potrebno za današnji recept. Evo ovdje imam jedan mali patlidžan koji sam uljuštio i iseckao. Evo imam jedan veći krompir i dva manja, dve manje glavice crnog luka. Imam jednu manju papriku baburu i imam 4 pileća batka. Koristit ćemo, evo imam i cherry paradajz moj iz bašte koji sam isto oprao. Imamo suvi začin, beli luk u granulama, biber i crvenu papriku. Šta ćemo da uradimo? Prvo ćemo u ovaj zemljani sud da sipamo malo, ja imam hladno ceđeno suncokrotovo ulje, da podmažemo znači ovu posudu. Neću previše ulja da stavljam, evo ovako, malo ću i prstima da je podmažem. Sada kada sam podmazao ovu posudu, sada ću da iseckam ovaj krompir ovako na neke manje komade. Evo, luk ću da isečem ovako odmah, da stavim na dno ove posude. Ovako neke krupnije komade. Evo kao što vidite. A ovo ću sad sve zajedno da stavim u ovu posudu. I to ću sad sve da začinim. Evo ovako, prvo ću da ubacim suvi začin. Sad ću da ubacim beli luk u granulama. Ubacit ćemo bibera. Ubacit ćemo slatke paprike. Vi to radite po vašem ukusu. Evo ja ću vam sve sada promešam, kao što vidite. Pa ćemo da ređemo. Evo, ja ću staviti dole krompir. Evo ovako. Pa ću staviti meso. Evo. I odozgo ćemo poređati ovaj paradajz. Znači nećemo da ga sečemo, samo ćemo da ga nabacimo odozgo. Evo. Kao što sam sad to uradio. Evo u ovoj posudi je bilo još malo začina pa sam bukvalno sipao malo vode. I to ću da sipam u ovu posudu. Sada ću odozgo da stavim malo peršuna. Stavit ću odozgo još malo soli. Čisto mislim da nije dovoljno slano. Sada ćemo da poklopimo ovo. Ide u hladnu rernu na nekih 180 do 200 stepeni narednih sat i 15-20 minuta. Ajmo da vidimo posle sat i 15 minuta kako ovo jelo izgleda. Nema laži, nema prevare. Pogledajte. Ima tečnosti. Lepo ispečeno, miriše fantastično. Sada ću da vidim da li je ovaj krompir gotov. Malo je tvrd. Tako da ću da vratim ovo u rernu ovako nepoklopljeno. Neka se
peče još nekih 10 minuta. Evo, sada smo izvadili, zapeklo se malo, da pogledamo krompir, evo krompir se raspada. Tako da što se tiče mene, ovo je jelo gotovo. Evo pogledajte još jednom kako lepo izgleda. Ako vam se svidio recept, pozivam vas da lupite like, nije teško, komentarišite nešto, napišite mi iz koje države me gledate, iz kog grada, podelite ovaj video, vidimo se u nekom sljedećih recepata, puno pozdrava od Carpija.